Pozdrav iz Srbije. Zemlje u kojoj svakih 10 dana jednu ženu ubije partner. Zemlje u kojoj nasilnici prema ženama šetaju slobodno. Zemlje u kojoj žene žrtve nasilja moraju da napuste svoj dom. Srbija je ratifikovala konvenciju protiv nasilja prema ženama, ali je ne primenjuje. Reči imaju rok trajanja. Zaustavite nasilje. Sa reči u akciju.